Pozdrav, dragi moji, evo i mene u još jednom novom izdanju, pošto idu neizmenično, vide i detoksikacija, zdrava ishrana, prirodna moja kozmetika, vlogovi i Temu Haul. Tako da je danas još jedan detoks novčanika, Temu Haul, znači stigli su paketi, ima još jedan otvoren paket koji nisam ga sve raspremila, ali eto, pogledala sam unutra šta ima. Tako da sam željela danas da snimim, pošto non stop sam u turbulenciji, ko zna, Srbija, Austrija, pravim tu moju prirodnu kozmetiku i jednostavno ništa ne stiže. Da vam se pohvalim sa mojom kosom. Malo sada je ovaj hladniji period, pa mi je malo opala. Narednih dana ću da je skratim, to ćete da vidite u sljedećim videima ili na sljedećem vlogu. Malo mi se onako stanjila, tako da ću ja da je odsečem otprilike ovako i onda će da bude to super sad za zimski period. Tako da, danas, dragi moji, krećemo sa otvaranjem Temu paketa. Ja sam naručivala 100 stvari, nešto sam otvarala, da, došle su mi dosta nekih kutica za moju prirodnu kozmetiku i tako neke stvari. Poručivala sam još nešto što mi je trebalo, tako da se sad malo nešto izmiješalo, čak sam kupovala i duplo. Sad ćete da vidite što sam kupovala. Kupila sam nove lampe, pošto sin mi je oborio jednu lampu, ko me pratio na live-ovima putem TikToka. Ja sam imala ovdje štender koji je bio za prezentaciju mojih majci. Međutim, tu sam počela da kačim robu koja je oprana i moj sin je tako nešto sakupio i nažalost povukao. Evo, ovo mi je došlo pogrešno. Treba da mi dođe sa punjačem u led, znači da se puni, a ne da ide direktno u struju, jer ja to nemam gdje da prikačim. Na, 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 na. To je greška, ali nema veze. Vidjet ću da to uopšte može, kako se to pali uopšte. Tako da nema. Gledala sam, moralo da ima punjač. Nema veze, onda ću ovo da nosim za Srbiju. Nosit ću za Srbiju. Pošto mi ovdje za ne odgovara. To je to, ali hajde, eto. I još sam tražila da bude na USB. Znači da se puni na USB i gledala sam. Ne, stoji, zafiksano je. Hajde. I još ima i stala, sve što je stala, koliko je dugo, čak ali nema veze, odmah ću da ga spakujem u putnu torbu za Srbiju, pošto mi treba za Srbiju, tamo nemam svetla. Snimala sam vam sad šta smo nešto topili, kupus i šta ja znam, evo ga je stalak, nije veliki, znači to bi trebalo da bude kod mene, tako da je okej. Ali nema veze, ide za Srbiju to. Ovdje imam već velike nešto što mi treba za snimanje. Dole sam već spakovala šta ide još. Tade. I malo sam puna sa stvarima. Sve, ali ovo se meni lično ne sviđa. Hoću nešto se puni da mogu da ga napunjenog ponesem i da ga nosim sa sobom jer imam drugi štender koji može da se okači. Morat ću da probam ovaj stvari da zalepim. Tako da to ide za Srbiju. Made in Serbian. Pokaže moje kreme i moje lice. Neka žena mi je napisala pre par nedelja kao na nekom videu. Ljubice, imaš bubuljice. Pa ne znam kome ne izađe bubuljica, ali se jako brzo povuče. Kao i evo, bore u mojoj 43. Za 6 mjeseci sam 44. godina. U stvari sa 7-8. Mjeseci sam 44, tako da ni jedne bore nema, botoksa nema, nema prerađenih snimaka, nema ništa. Ne znam da ste vidjeli ovo na Temu. To je ono za ispod kreveta da može da se izvuče prašina. I naravno kupila sam 2. Ali što je bilo interesantno, ja sam u drugom paketu kupila još 2. Znači, imam sad 4 komada, ali pošto vjerovatno podelit ću. Sećate se onih cediljki, pošto su jako skupe. Budu po, ne znam, 4-5 eura jedna bude, a sad bude, ne znam, po euro i 80, 90, euro i 60, euro i 20. Ja sam našla po 65 centa i uzela sam 5 komada, jer mi stalno treba, sad kažem, treba mi Srbija, Austrija, tako da sam ja sebe obezbedila bar za neko vreme. Ovo sam naručila još
jedan LED lampu, ja mislim da je bar ova na USB-u, koja je jaka. Sad ćemo da vidimo. Ovo je to. Ali je malo, imala sam nešto, ali ne znam koliko je jako. Ide, može čak da ide i na... Gledajte ovo. Gledajte. Bez. Sa. I ovdje kad ga stavim, super. I baš je ono, cakano malo. Tako da je to sam tražila, to mi je trebalo. I to je to. To kažem, znam da sam i ono uzela na USB napunjenje. Na USB napunjenje, ali eto. Igrom slučaja nije. To ću sve da priključim da napunim. E da. To što sam ja kao domaćica, ljubica detoks, ja sebe ne smatram uopšte domaćicom, niti je to moja jača strana, ali naravno sve znam da skuvam, da uradim, sve. I vidjela sam jako lepo drvo za razvijanje onih korica ili tako neke stvari. I to sam poželjela da imam u kući. Imam ja veću oklagiju, ali je nikad nisam koristila. Čak sam kupila oklagiju nekad kada moj sin je imao krivo gaženje zbog nekog udesa koji smo imali, pa je imao problem sa jednom nogicom. Tako da dok je on to sređivo sebi nogu, ja sam kupila veliku jednu oklagiju i sad sam kupila nešto ovako za u kuhinju razmlatim testo. I naravno, kao i obično, kupila sam i za Srbiju, tako da imam dve. Ja se duplo kupujem, tako da ste to vjerojatno već sad primetili. Šta sam još kupila? Vidjet ćemo da li je dobro. Našla sam nešto na Amazonu, ali nisam stigla da iskupujem. Nisam kupila kartu za Amazon za kupovinu, tako da eto. Kupila sam mikrofone. Dva na Bluetooth, da možete da me bolje čujete kad sam u Srbiji za snimanje. Tako da ima... Dva ima punjač. Ima i mačkicu ovu. To sam isključivo sa mačkicom htjela. Iz toga razloga da u slučaju kada duva vetar, kada ima neki, evo, da može da se to nanese ovdje, da ne bi se taj šum čuo. Tako da sam ja, ja ne znam kako ću ovo da skine, a ovo se skida, ok. Ovo će maca da ide, evo ga. To je taj mikrofon. Vidjet ćemo košta par eura. Ne znam sad tačno koliko, ja cijeni stvarno ne pamtim, ja ubacujem u korpu, pa ako nađem sniženje, onda uzmem ono što je na sniženju, tako da evo. Tu ćete sad vjerojatno da vidite u naredno vrijeme. Ovo je punjač, ima dva, da se uvijek jedan puni, jedan prazni, to ćemo sve da izvadimo, tako da mikrofon je tu. Ja ne znam gdje ću se da stavim. I cedilke idu nešto za Srbiju. Iskreno ne znam, nešto sam već i odnela. Nešto je spakovano, malo sam u rasulu, nema veze, bit ćete ok. Ne znam što sam mogla. A da, ovo sam kupila. Znate ono što se pala, ona drvca? Pa mi pepeo svud negdje visi. Pa sam htjela da ovo ovako bude da tupa pepeo. Pa da kupila sam nešto drugo, to mi ne odgovara. Čak sam kupila i nekoliko još. Ali dobro, stiglo je i to. Što imamo još u ovoj kesi? Još nešto sam kupila. Šta sam kupila? Ne. A da, trebalo je dva da dođu. Otvarač za pivo. Sa mojim inicijalima. Vama je sad to naopako, ljubica. Detox. Tako da imam sebi upaljač, otvarač za sokove sa mojim inicijalima. Tako da trebali su dva da budu. Kako je jedan došao? Kako? Jedan kad treba jedan da ide za Srbiju. Ali eto, jedan je stigao, nema veze. Onda je u drugom paketu, što sam vam pričala, već stigle su mi
flašice sa glow effect spray, onaj što da bi bili ovako lepi mladi. Glow effect spray, taj trenutno imam još nekih par flašica, sve mi je otišlo za moje drage žene. Tako da ga nemam, moram da pravim. Tako da sam kupila flašice, dosta. I evo, stigo je još taj jedan paket, kao što sam vam rekla. Kupila sam dva, tako da ću dva da nosim za Srbiju, dva će ostati ovdje da se ima. I šta imam još? Dobila sam još ovih flašica za glow spray i to ide jedno dole, jedno gore. Kupila sam torbu, svidjela mi se tako torba na ovom, kako se zove, na Temu, sa ovim bandicama. Nije nešto sad, nemam pojma, wow. Ali dobro će mi biti tako nešto za wow, to da ponesem kada idem negdje u kupovinu, pošto uvijek mi treba nešto. Ovdje imam one što se pakuju, pakujem ih spakujem ih i tako su malene, a jako su najlonske i jake, koje mogu da ponesu pola vagela, sam može kičmu da vam slomi, ali uvijek je imam u rancu, u tašni, u torbi, gdje god idem, zato što mi treba uvijek nešto svratim u prodavnicu pa kupim kada mi treba. I svi koji znate, pravim tonike za lice i naručivala sam već ovakve flaše, ove sam potrefila, došle su mi slomljene prošli put, pa su mi oni poslali druge, ali iskreno vam kažem, ovo nije baš neki kvalitet, prošle što sam naručila su jako dobre i bolje, ali dobro, nema veze, poslužit će bar neko vreme, samo što su došle cele. Svi znate da ja pravim prašak za pranje veša i pravim tečni koji se može da se razvlažuje i plus pravim onaj gelasti koji sam pravila ako me neko pratio na live-ovima. I uzela sam dozer, jer njega ide samo 40 ml u mašini. Tako da imamo dozere da mogu da to podelim, pošto kažem imamo više kupatila, više mesta, više kuća. I onda sve dok ja to sve trebam da podelim kod svake kuće i onda mi treba vremena. Kupila sam kao ta mirisna drvca, pošto ja koristim Tamjan koji je gledao moje stare videe. Ja koristim tamjan i koristim dosta nekih drugih stvarčica koje palim, kao lovorov list, kao neke stvari koje ona drvca paljiva i to sve. I onda sam kupila ovo drvce koje se pali. Prošli put sam kupila ona veća drvca. Tamo ću ovo da upalim jedno drugo kako miriše. Uvijek mi tamjan gori u kući, gori mi sveće, tako da je to ona potpuna romantika, čišćenje energetskog polja u kući, tako da sam kupila ovo da ima se ovdje i imam svoj stočić gdje ja to palim. Tako da je to to. Ovo su onih za ta drvca kao što je ovo. Samo što ovdje treba da visi ovako na dole drvce, a ovdje se stavi gore, ali opet pada mi sa strane pepeo, tako da ok, imam nekoliko komada, 4 mislim da imam ovakva. Ali treba dole da bude postolje još više ili nekako sleti. Tako da, eto, dva su još došla. Znači, došla su 4 džogera ova za čišćenje. Ali nema veze, kažem, odneću kod neke druge kuće gdje će biti trebati. Ostavit ću ovdje, dva ću dole. Tako da će imati da se pomeri za ispod kreveta, za ispod ormara, da se izvuče. Kada se skupi ona prašina, to svi znamo, ispod kuhinje, ispod kupatila. Kao što ja imam veliki onaj lavabo, sto, od negdje oko 2 i nešto metra i uvijek dole treba da se nešto sakupi. Tako da, nikad nije dovoljno. I eto, hvala vam puno još jednom što gledate moj video do kraja. Ako vam se sviđaju ovakvi videi, stisnite like, stisnite zvonce, zapratite me. Ne zaboravite da napišete komentar da li ste kupili nešto od ovoga i da vam se sviđa. I samo da vam kažem ponovo, šifre Srbija, Austrija nisu iste, ne može da se ukuca isto. Tako da ja naručujem sa austrijskog tržišta, čak imam nešto mnogo jeftinije sa ovog tržišta nego vaše iz Srbije. Tako da, eto, ja hodo da popalim. Sad sam uključila ovo drvce, ono se upalilo. Idem da to sve sredim, a vas puno pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu. Hvala vam što postojite, što ste tu i što ste tako aktivni i što vas svakim danom ima u sve većem i većem broju. Veliki pozdrav!